Nova sreda, novi gost. U ovoj epizodi moj gost je Ivan Radenović. Ivane, dobar dan i dobrodošao. Mile, hvala na pozivu, bolje te našao. Kako si, šta radiš? Osjećam se dobro i uživam u penzionerskim danima, ako to tako mogu da nazovem. Pazi, Sale Pavlović je rekao da je baš onako penzija kako je i planirao. Je li tvoja situacija ista? Pa u principu da, zamišljao sam to ovako. Ja sam na moju žalost svoju karijeru završio par godina ranije nego što sam inače planirao. Pa je sve to došlo malo brže nego očekivano. Ali u principu zadovoljan sam sa svim što mi se sad dešava. A čime se sad baviš u penziji, što bi se rekao? Pa u principu ja sam se kad sam završio karijeru distancirao od košarke, barem trenutno. Iz razloga što sam hteo da počnem neke nove stvari, neke nove etape u svom životu da probam i da njih razvijem. Sad pored porodice se bavim i biznisom. Sad kad kažeš biznis, to je više investiranje nego da sam se vezao za jednu stvar. Divno. Tvoj hobi, lov? Pa da. Je li to jedna vrsta biznisa? To je isključiva ljubav. Tu biznisa nema. To, u našim uslovima je to nemoguće. Ali to nije hobi koji sam ja počeo da upražnjavam kad sam završio karijeru. Ja sam ceo život to živim, malte ne. Tako da sad samo imam malo više vremena za neke stvari za koje nekad nisam mogao ni da zamislim da recimo izdvojim 3 ili 4 dana da odem u šumu i da se ne vratim kući. Sad je to izvodljivo. A reci mi, ko je tebe uveo u svet lova? Pa otac. Sa ocem sam ovako poprilično rano krenuo da idem. Recimo da sam imao 5 godina, otprilike. I valjda je to vreme bilo tako normalno, sad gledaš decu uvijek da zaštitiš malo. Ja sam sa 5 godina krenuo da idem i ja sam to zavolao. Meni je to bilo okej i ajde kažem onako, intenzivno sam počeo da idem, ajde, pri punoletstvu. Međutim, kao i šta sam što znaš, život u inostranstvu ti ne dozvoljava da dolaziš tako često kući. Tako da sam i ja leti provodio malo vremena upražnjavajući svoj hobi, a sad kako sam završio karijeru, to je sad izvodljivo kad ja kažem. Malo češće. Pa, često. Koliko mi opet porodica dozvoljava. Koliko si imao godina kad si ustrelio prvu, kako biti? Nije meni to, otac meni to nije baš dozvoljavao da se igram ja sa puškama kao klinac. Već kad sam onako bio pri punoletstvu, tad sam počeo da kažem idem u lov i sa puškom. Tako da ja mislim negde tu 16, 17, 18 godina sam prvi put ustrelio crndača, recimo, ako se dobro seća, a mislim da se dobro seća. Kakav je osjećaj? Pa to, moj otac zna da kaže, lovac se rađa. Ti ne možeš da postaneš to. Sad kaže, sad ću ja da budem lovac i taj adrenalin jednostavno se probudi u tebi i osjetiš to i jednostavno to ne mogu da objasnim ja svim. Kakav je to osjećaj? Evo sad dok sam razmišljao o tome, kakav je osjećaj kada ustreliš? Kako se osjećaš? Mislim, ti si pucao na neko živo stvorenje, kako mislim? Pa, kažem, to je neka vrsta adrenalina koja ne mogu... Ja adrenalin ne mogu svoj da napravim na način na koji sam to imao kad smo igrali, da kažeš. Ili jednostavno to je nemoguće. Ni čak ni da sam ostao u košarci, to ne bi bilo moguće. A ovo je nešto sasvim drugačije. Samo onako šetnja kroz šumu, malo onako si osjetiš ovako i ranjivo.
Pa onda ti malo, malo i strah te, ovaj, ne samo da će na nešto da se napade, neće, ne, ovaj, čovjek je ovaj, najveći predator, tako da ovaj, to nije, nije pitanje, ali da se čovjek izgubi u šumi. Ovaj, i da se onako provede par sati samo onako u dobroj panici. Dok se ne snađe. Dok, se, dok te ne nađu. Jel, ako si se izgubio, znači da ti stvarno ne znaš gde si ovaj, i da ne znaš da se vratiš istim putem. Wow, nisam ovaj, uopšte mi to nije padao na pamet da čovjek može da se izgubi u šumi da ne zna gde da se nalazi. Da, to se, evo, to se desilo jednom kolegi ovaj, lovcu, on je bio isto poveo sina, doduše njemu je dete starije, već je punoletno. I ovaj, krenuo onako na svoju ruku malo da, da se šeta planinom i u jednom trenutku ovaj, shvati da ne zna s koje strane došao, ali ti sve izgleda isto. Ja. E, onda je počela potraga. Naravno, našli smo ga mi kroz sat vremena, ali ovaj, njemu svakako nije bilo prijatno, a mi smo bili poprilično ljuti. Vi verovatno ste imali neki plan kako bi to, kojim, misli, kako to već ide? Pa u principu dogovoriš se pre početka i onda se držiš tog plana, da, ne mrdaš se dok neko ne dođe po tebe, neko ko je tu lokalni, ovaj, jel ti lokalci jedini znaju ovaj, u svakom trenutku gde se nalaze u planini. Jel da, bukvalno svaki put, svako drvo, sve izgleda isto. Da, to sad, je kao... mi ovaj, ljudi iz grada, ovaj, mi znamo malo da budemo radoznali, da se prošetam, samo malo da vidim ovde iza ćoška kako to izgleda i onda kad se okreneš da se vratiš istim putem, to više nije isto. Wow. Mislim, nezgodna prilika totalno. Poprilično ovako nezgodno, ali ovaj, ajde da kažem, ovaj, sve se to srećno završilo. Super. Neki trofej, kako vi to zovete, jel imaš nešto da se pohvališ tim? Pa dobro, imam ja lepih trofeja ovaj, u svojoj lovačkoj karijeri. Šta bi izdvojio tada? Pa da kažem, ajde, Vuk je ovaj, onako, možda i najveći ovaj, do sada, ali ja lično najviše volim da, da lovim divokoze. To oni su na nekoj određenoj visini, jel tako je? Tako je, tako je. I to je iskunski lov gde ovaj, malte ne, ona vidi apsolutno sve. I onda moraš da praviš taktike kako da, ovaj, da dođeš u priliku da, da je odstreliš. Wow. Zanimljivo. To je onako nešto što, me, ovaj, što mi budi najveći adrenalin. Zanimljivo. A gde, a i sad ovako kad viš divokaze, gde je ovaj, na kojim planinama pa ja, to visina u pitanju? To su visine preko 1000 metara. Ove, dobro, i sad to, to su, više. Pa u principu i na Balkanu ih ima, u Makedoniji ima ih, u Bosni ima, kod nas na Tariji, ima još par lokaliteta gde se sad ovaj, nastanjuju. Ove, gde su nekada živjeli, međutim, ove, nemarom čoveka su istrebljene sa tih lokaliteta i, ili ih nema, ili ih ima jako malo. Sad. A reci mi sad, pretpostavljam da imate neko udruženje, ali se trudite vi da to, što bi se reklo, ovaj, neku određenu vrstu negde? Pa, što se toga tiče, time se bavi ministarstvo. Aha. I ovaj, oni su ti koji to mogu da urade. Mi kao lovci možemo samo da damo neke sugestije, a na njima je to da odluče da li je to potrebno i kako to izvesti. Ipak su to ljudi koji su dugo u tome i poznaju problematiku mnogo bolje nego mi. Mi samo imamo želje. Fantastično. Zanimljivo za čuti, za prvi put ovaj pričam sa lovcem, tako da nisam ovaj, upućen u mnogo toga. Ali sada se vratimo na našu ljubav, što bi se rekla, dečačku. Kako je došlo do toga? Kako ste zavoleo košarku? Kako je to sve krenulo? Pa u principu mi smo odrasli u nekim vremenima kad je ovaj, odrastanje na ulici onako bilo normalno. Kad kažem odrastanje na ulici, misleći da završi se škola, ti izađeš napolje, igraš fudbal, košarku, šta je već bilo ovaj, pristupačno. Ja sam počeo da igram basket na ulici. Da je onda jednom trenutku neko se pojavi i kaže što ti ne probaš da odeš, evo trening, tu je klub Čukarički u tom trenutku bio. I ja se tamo pojavim, zavolim to, zavolim tu obavezu na kraju krajeva i od tad je to počelo da se razvija. Kažem, ljubav velika se ta razvila još više.
ovaj, gde u jednom trenutku to je postao ovaj, životni poziv. A u tom, to je, pričamo o periodu 90-ih. Tako je. 91. Si, druga, treća godina. Tako, tako je. Jesi imao prilike da imaš svoju loptu u tom momentu? Ne na početku, mislim da na kraju je bilo i to sa mojom loptom, kao što je nekad bilo, ti se pojaviš, uvek stariji igraju dok ti ne dobio šansu da, da odigraš jedan basket, pa to onda opet izbace. Nisi se usudio da uzmeš loptu i zapališ kući? Pa ne, zašto sam uvek čekao tu jednu šansu da odigram ja jedan basket. Onda ovaj, kad ja završim s tim jednim, onda ja mogu i da idem, onda mi je ovaj, sve jedno. A ako se već desi da, da vežete koju povedu, to je onda već druga priča. To se retko dešavalo, ali ovaj, kažem, ono, želja je bilo da se odigra taj jedan, ali najsrećniji sam bio kad nije bilo nikoga. Tad sam mogu sam malo... Ceo ono, teren tvoj. Ceo teren moj. Tako da, ovaj, kažem, verovatno je to neko drugo vreme mi je pomoglo da, da se odlučim da je baš košarka. Nema to veze sa, ne znam, ej, vidio ovaj visok, on će da, on može da igra košarku, ne. Ovaj, samo je bilo, kažem, ono, slučajno, sajde da kažem. Ako je ispred zgrade, što bliži teren, ovaj, tu se, gde se u stvari ekipa skupljala, tako se to i kretalo. Tako je, baš smo sad pre nego što smo počeli s ovim pričali o tome kako je nekad bilo normalno da kreneš ovaj, i da odeš u školu sam, u prvi razred. Ovaj, sa 7 godina, znači to je bila 91. godina. Ja sam već u školu išao sam, sad je to nemoguće, tako isto bilo i za ove, igranje košarke. Mi smo non stop, da kažeš, bili napolju pored ovih obaveza oko škole, od sledeće jedine obaveze izađeš i da... Izađeš napolje i ne vraćaš se dok ne padne mrak. Dok ne čujem zvižduk. Kad čujem zvižduk, dobro poznati, onda ovaj, znam da je vreme kuće. Vreme za povratak. Tako je. Šta si maštao tad u tim početcima? Si imao neku maštu što, gde bi to moglo da, da dovede? Pa u principu prvi put se ovaj, sam počeo da maštam recimo 95. godine kad je naša reprezentacija osvojila zlato u Atini. E tad sam rekao sebe ja hoću da budem takav, da, hoću to. Ovaj, zato što sam stvarno osetio neku neverovatnu energiju u tom trenutku. Da li je to bilo vezano za ok, teško vreme i onda ovo je bio jedno onako svetlo na kraju tunela. Da, to posle sankcija, faktički to je sve došlo i tako bukvalno pobedili smo ceo svet, najjači smo na svetu i tako je, i onda osjetiš tu euforiju i onda poželiš da budeš deo toga. Jasno. E, pa onda je bilo da ko si ti, pa smo onda se ovaj, delili ko je ko ovaj, u reprezentaciji. Da, svako je morao ima svog svako idola. Svako je morao da ima idola i ako je imao i dres, to je već bio sledeći nivo. Glavni baj u kraju. Tako da, ovaj, verovatno je ta ovaj, reprezentacija, ovaj, taj moment sam uticao da, da, ovaj, da kažem, poželim da budem neko od njih. A ti odatle prelaziš za Partizan, jel tako? Kako se, kako to, je već, to je već kasnije, to je recimo 2000. godina, gde iz Čukaričkog prelazim u Partizan. Tad još Partizan nije ušao u Duletovu eru, recimo. Da, ajde, tako je nešto početkom 2001. ili slagat ću te sad već, to je onako prošlo jedno izvesno vreme. Ovaj, tri godine Partizana i odlazak u Ameriku. A sad mi reci, iz Čukaričkog, kako si prešao u Partizan? Je to bilo neko... neko... Da li misliš da li to bilo ružno? Ne, taj prelazak, pošto obično sad deca imaju tu ovaj, naprave probleme, ovaj, nije iz čega. Pa ne, jednostavno osetio sam da je vreme da se razvijam na sledećem nivou. Kao što sad sagledavam to sa moje tačke gledišta, da igrač ne može da se postane ukoliko ne dođeš kod nas u klubove tipa Zvezda ili Partizan, gde moraš da osetiš sve te skobe i, ovaj, i pozitivne stvari igranja za ta dva kluba, taj pritisak koji to nosi. Ako ne osetiš, nisi ovaj, igrač za velika dela. Tako je, nisi kadar za velika dela. A Partizan, mlađe selekcije, to je...
Pa u tom trenutku Partizan počinja da stvara ovaj, takozvani taj mladi tim, neki gde dolazi i Novica i Milovan Raković i sad ne bih želao da ispustim nekoga, ali ovaj, skupio jednu ekipu ovako od tih mladih talenata i sve nas pakovao ovako u jednu ekipu. Ove, i to na, onako na, na početku nije baš ove, išlo onako kako su oni zamislili, jer je ove, naravno svako od nas teo da, da se razvije i da ode u, u prvi tim i da zaigra na, na najvišem nivou. E sad teško da nas 10 možda se pokupi i da pređe u prvi tim od jedan put, tako da to, to u prvom trenutku nismo baš najbolji ni mi kao deca razumeli. A prelazak, ti si bio u prvom timu ili bio sam prvi profesionalni ugovor timu. Kako je to bilo? Imao sam profesionalni ugovor. Bio sam pri prvom timu, ali to je sve bilo povremeno. To je onda popuniš broj na treningu. Tako je. Utakmice svakako, nisi vidio, nisi u nastupao. Ja sam skidao sam se i čak sam jednu ili dve ušao u igru u to vreme. Kažem, ovaj, za mene je i taj, to prisustvo u prvom timu značilo puno, jer dobiješ uvek šansu nešto da, da uđeš malo, da se, da se ovaj, rastrčeš sa njima i vidiš u stvari na kom si nivou. Da, da, da. A ti odatle odlučuješ se za koleđ? Kako? Pa to je jedna ovako situacija ovaj, u kojoj sam ja upadao, u jednom trenutku slomim stopalo sa reprezentacijom mladom ili juniorskom, sad već ne mogu da se setim koje smo, koje godine bilo, pa prođem kroz jednu, kroz taj oporavak, opet počnem da igram, pa opet ovaj, kroz nekih mesec, mesec i po dana slomim stopalo na istom, na istom mestu. Na istom mestu. I otprilike ovaj, Partizan onako digne ruke od mene, jer mislim i logične stvari, dva put povreda, to će biti teško da se vrati, ove, ne, nije više za nas. Jasno, da ima kažemo, mladih, razumije, ima tamo mladi, čekaju, gde, tako, da. O, mi da čekamo njega, to ne treba. I, ove, iskreno za mene, otprilike nije jedina, ali sa moje tačke gledaš u tom trenutku je bila dobra odluka da se pokupim i da odem skroz na drugi kraj sveta. Kako je došlo do toga? Kako se to izdešavalo? Ali si imao tu neke pa, savjetne... U tom trenutku ovaj, koleđ košarka je nama bila nedostupna, apsolutno. Nici mogao da je gledaš, nici mogli da te vide, nego je bilo ovaj, e, pošalje nam tvoj VHS snimak. Pa, mislim da je već postojao CD u tom trenutku, znači više nije bilo VHS-a. Kao, to je nama okej, mi bi volili da ti dođeš, dobit ćeš full scholarship i mi tebe očekujemo. Ja naravno prezadovoljan. 2003. godine pakujem kofer i odlazim u Arizonu, gde me u ekipi dočekuju Channing Fry, Andre Iguodala, Salim Stoudemire, Hasan Adams, da nekog ne zaboravim. Ali u tom trenutku 4 NBA igrača već buduće. Da ja u stvari vidim koliko ovaj, vidiš gde smo, gde se mi nalazimo u odnosu na, na njihovu filozofiju i način igranja. Naravno, ovaj, nisu oni imali neke očekivane, ću sad ja da, da napravim razliku odmah čim sam se pojavio, ali vremena malo uspem da se adaptiram i zato sam na kraju krajeva i ostao 4 godine, gde sam sebe doveo u neko ovaj, stanje da budem, ajde kažeš, jedan od kandidata da me neko uzme na draftu. Kroz 4 godine. Da. Samo da se vratimo nazad, ti, kako si zapravo izašao ti iz tog ugovora s Partizanom za, za koleđ? Smo ovde raspravljali sa Saletom, pa nismo bili sigurni da li je, ovaj, ako ideš na, na školovanje... U to vreme ovaj, smo napravili, ajde kažem, ovaj, jedan ovaj, dogovor da ovaj, se taj ugovor ni ne pojavljuje nigde. Ja sam odsedeo 4, čini mi se, ili 5 utakmica ovaj, na Arizoni iz razloga što sam se skidao za prvi tim. Za prvi tim Partizana. I to mi je bila, da kažeš, ajde, neka, neka vrsta kazne od strane NCAA. Aha, aha, aha. I ja sam morao da presedim 5 utakmica, nisam mogao da igram iz tog razloga.
posle toga je to onako bilo sve normalno. Adakta i sve normalno, funkcionisao sam, tako je. Je li to tvoj prvi kontakt sa Amerikom? Ne, imao sam jednu turneju, smo imali kao sa Partizanom svoje vremeno, recimo 2001. godine, gde smo, gde je mladi tim taj Partizana, već Nenad Krstić je bio tu i nas desetak se pokupili i otišli u Portland u Nike headquarters i to je kaš bio neki prvi prvi kontakt i u stvari tad sam u stvari prvi put ti video koliko smo mi iza Amerike i uopšte njihove filozofije košarke. Sad ovako, dolaziš tamo, kako to izgleda zapravo, pošto odavde mi, ja nisam bio, nemam predstavu, bio sam u Americi, ali nemam predstavu kako koleđ funkcioniše. Pa vidi, kao prvo ja odlazim tamo sam i ja sam kao pao s Marsa, otprilike, jer mi smo, samo što smo izašli iz neke sive zone života u Srbiji, sve nam je novo. Počeli su ljudi pomalo da putuju i da vide sve dobrobiti zapadnog sveta. Tako i ja u Americi, kao da me neko prasi u Teheran, što kažu. Upoznaješ se sa nekim, ajde kažem, novim načinom života. Jer je sve, bukvalno sve različito, a pritom moj engleski u tom trenutku je, ajde kažem, tragičan. Ali, ajde kažem, ti kroz tu školu vrlo brzo naučiš, navikneš se, počeš sanjaš na tom jeziku i ti si za 4-5 meseci pričaš kao i oni. Nema nikakve razlike. Razlika te košarke tamo kad si došao i ovo ovde, mnogo brže, si... to je, ja ne mogu, nisam mogao na početku da izdržim trening, jer su oni bili u stanju da trče gore, dole i to je za nas bilo, čekajte kao dečite ljudi. Jednostavno nisam mogao da se adaptiram na to na početku, jer igrali se stvarno prebrzo i to je za njih neki normalan stil košarke koji guraju od kad su klinci do do NBA. Tako da, kažem, potrebno mi je bilo neko vreme da ja naviknem malo na ajde kažeš, nema tu nekih novih akcija ili nešto što su oni mogli da izmisle umeđu vremenu. Ali taj anaerobni deo je bio na daleko višem nivou nego što sam ja u tom trenutku mogu da izdržam. Ritam, pun gas, ceo trening. Ceo trening i pritom što su oni, to se prvi put sam se tad susreo sa treningom gde je sve u jednom treningu spakovano. Od zagrevanja preko teretane do košarke u nekih 4 ili 5 sati. Kasnije naravno se to, kako ulaziš u sezonu dublje, sve je lakše i kraće, ali početak, trening kamp, taj da kažemo, to je trening od 4-5 sati. A čekaj, molim te sad objasni nam, kad to počinje, kako to ide, to malo sam zbunjen. Čuo sam da ono ustaju ujutru mnogo rano da bi završili trening pa na časove. Pa to je već, ajde kažemo, u sezoni da se i meni dešavalo, ne znam, škola počinje u 8, ja moram da ustanem oko pola 6, da u 6 budem u sali, da odredim da li tegove, da li individualni trening od sat i po vremena i da mogu da stignem, da ne zakasnim u školu. Škola je bitan aspekt njima iz razloga što ako ti je prosek ocena ispod 2-0, ti ne možeš da igraš do momenta dok ne popraviš svoj prosek. To je tako podešan. Kao ovde kod nas pre, donesi knjižicu da vidimo. Da vidimo kakve su ti ocene pa ćeš igrati. Eto, otprilike je tako. Tako da samo što je ovo na zvaničnom nivou, tebe u stvari njihova organizacija NCAA i kontroliš. Da, oni su... Vrlo su strikni što se toga tiče. Sad sumnjam da se promenilo nešto vezano za prosek ocena. Napravili su neke onako kozmetičke promene, ali nisam siguran šta je sve promenjeno umeđu vremenu. Ipak je prošlo 20 godina od kad sam ja otišao do sad. Ti si tamo, smešten si u tom kampusu njihovom ili kako taj smešta izgleda? Ima tamo hrana neka, kako je to organizovano? Sve igrače, te freshmene spakuju u internat prve godine da bi im olakšali sve. Tu im je menza, tu su im časovi, sala je tu i onda nemaju potrebe ni za nekim prevoznim sredstvom, niti čisto iz logističkih razloga da bi im sve bilo na jedno mesto.
E sad, kako vreme ide sophomore, junior i senior year, onda se već malo i ti momci osamostaljuju i prelaze u stanove ili kako se već dogovaraju sa cimerima da bi smanjali troškovi i tako dalje. Jer i dalje nemaš lovu, studenci kao i ovde. Jasno. Da, bro, tamo je faktički zabranjeno da te neko sponzoriše, ali tako? Tu se oko toga je uvek neka... Zabranjeno je, ali opet sad neki su uhvaćeni da su davali igračima novce, pa onda dobije univerzitet suspenziju, ne može da učestvuje u ovim NCAA turnirima na kraju i onako poprilično je problem, ali onako svako nađe neki način da ti tutne nešto unučanik. Znači, za nas ne bi trebalo da bude problema za naš balkanski. Mi smo u tome. Mi to vrlo brzo nađemo sve puteve. Mi ćemo svaku rupu da pronađemo i da to funkcioniše savršeno. Pa, od prilike samo što ja, ajde kažem, nisam to gledao na taj način. Opet ta Amerika i taj koleđ mi je puno pomogao da budem kao prvo osoba koja jesam, a s druge strane ajde kažeš, igračkim je podigao me na neki nivo da... To ste ja sada te pitam, koliko je zapravo ta, ajde tamo taj njihov program pomogao da ti uđeš kad uđeš u tu njihovu rutinu, da to nastaviš maltene kroz ceo život posle? Ono što je jako bitno kada odeš na koleđ, da imaš tu svest da moraš da radiš sam. I da sam sebe teraš, jer ti niko neće reći, dođi ujutro, hoćemo da treniramo, ne znam, od 7 do 8, da radimo malo individualno. To se nikad neće desiti. Znači, moraš da imaš neku samu inicijativu, da uvatiš neku za ruku i kažeš, ajde vidi, ja ćemo treniram. I to je okej. Okay. Ja sam sam sebe kuro, imao sam zacrtan cilj i kroz te 4 godine ja sam imao kontinuitet kako funkcioniš. Kad kažem opet ustaneš u 5:30, to da se razumemo, opet nije svako jutro. Jel imaš, ajde kažemo, pun ti je dan. Ustaješ, treniraš, imaš školu do 1 sat, ako stigneš da ručaš, ako ne ideš, imaš trening opet taj od 2, 3, 4 sata. Posle toga oni imaju sve moguće načine da se ti oporaviš i ja sam to koristio poprilično. I dođem kući u 7-8 sati. Znači faktički ujutru od 6 do... Kuća me je gledala samo uveče. 12 sati radno vreme. Pa tako nekako, da. I onda uveče opet, koliko god mi nije nešto značila ta škola, s druge strane morao sam da bi mogao da igram, tako je. Onda dođeš kući i opet moraš da nešto učiš. Treba da napišeš sad u jednom trenutku, kaže meni, sad kao imate, da se uradi jedan rad i morate da imate 5 kucanih strana. I ja sad krenem da kucam i ceo moj vokabular u tom trenutku engleskog stane na jednu stranu. I onda ja to presipam i šupljeg u prazno, pričam iste stvari da bi se to raširilo malo na tih 5 strana. Kasnije sve to bude mnogo lakše, ali taj početak je onako bilo malo komplikovanije. Fantastično. Vi ste imali dobre sezone, bar ono što sam ja malo uspeo da ispratim kad si ti bio tamo. Vi ste dogurali do Final 8-a, je li tako? Ili je... Final 8-a imali smo i izgubili smo utakmicu koju je bilo mnogo teško izgubiti. I to je sad jedna, ta utakmica je konkretno jedna od klasika NCAA, da kažeš, tog završnog turnira. Jer smo uspeli da 12 razlike koliko smo vodili protiv Illinoisa ispustimo za 3 minuta. Uđemo u produžetak i izgubimo tu utakmicu. Oni posle izgube od North Carolina u finalu, ali mi smo bili već viđeni za čak jedan naš zajednički prijatelj je mi je slao poruke za vreme utakmice i kaže vidi, vi ćete možda ovdje da dobijete. Posledeća utakmica, ja gledam karte za Final Four, ostavi mi kartu za utakmicu. Pa sledeća utakmica, čeka bre, nemojte tako. I onda na zadnja poruka je ovako vulgarna, pa ne bi da je kažem, ali to je bilo mnogo teško izgubiti tu utakmicu. Međutim, mi smo u tome uspeli.
Ali generalno svake godine smo došli na završni turnir, nekad bili uspešniji, nekad manje uspešni, ali u principu i taj koleđ gaji tradiciju i njima je, svim tim velikim koleđima je mnogo lakše da dolaze u te završnice, zato što su ispred svih drugih manjih koleđa u smislu rekrutinga igrača tih mladih, gde se oni, ajde kaže, posle razvijaju. Konkretnije, dobijaš dobre igrače, drugi moraju da ih stvaraju. Jasno. A molim te samo pojasni, ti koleđa ima nešto po divizijama, pa imaš, možeš malo detaljnije oko toga. Imaš 300, mi znamo samo recimo, za ove najbolje što nos to posvajaju. 320 koleđa u prvoj diviziji. Ako se dobro sećam, pa posle ima druga divizija, treća divizija ili kako već ima, junior koleđa. I sad, u principu, ti znaš 20 najboljih koleđa iz razloga što se oni stalno vrte u nekoj priči u smislu i NBA-a, koliko igrača izašlo tamo, gde su igrali i tako dalje. Na kraju krajeva, kogod je izašao sa nekog koleđa i imao uspešnu karijeru u NBA-u ili u Evropi, nije bitno, uvek se potencira to sa kog je... Sa kojeg koleđa došao. Koleđa došao, tako je. Tako da, ne znam, Arizona je izbacila do sad 40 NBA igrača, Duke 100, North Carolina 80 i to su te ekipe koje UCLA i tako dalje, koje su na izvoru dobrih igrača i njima je malo lakše da izguraju to, te igrače u NBA ili da imaju uspešne karijere. Da, da, da. Postoji tu neka šansa sada da ti iz druge divizije dođu do tog nekog završnog turnira, ili su oni to razvojena ta takmičenja? To su, ja, koliko sam ja razumio, to su razvojena takmičenja i to je ta prva divizija, to ima to rangiranje kako već to kod njih funkcioniše, ali prevashodno se gleda tvoj uspeh u sezoni, što si dobio po njima teških utakmica kod kuće ili ti na strani još više, dobijaš više tih bodova i penješ se na toj lestvici. I opet 68 njih igra završnicu. Tako da je to u odnosu na sam broj koleđa, da kažeš, mali broj. Mali broj koji dođe tako do završnice. Tako da ovi drugi imaju minimalne šanse. Minimalno. Desi se dobra godina, da se poklopi njima dobra ekipa, da iskoči neki lider, pa se onda pojave tako ono što kaže Cinderella story. Gde oni uspeju da jedne godine, ne znam, zablješte onako, ali to je kratkotrajno. Ovo što me zanima sad, ta diploma koju ti dobiješ kad završiš taj koleđ. Imali smo raspravu kroz ove prethodne dve emisije vezano za to školovanje tamo i čak smo dobili i na YouTube kanalu od jednog gospodina iz Chicaga da nije to baš takva priča da sportistima tamo propuštaju i da njihova ta diploma nije toliko kako da kažem validna kao tih što su dobili te akademske stipendije i završili koleđ na taj način. Isto tako ne može da se poredi, ne znam, diploma sa Arizone i diploma sa Harvarda. Ako me razumeš. Jasno. Znači, to je da postoji protekcija u smislu ekipa danas ide na put i 7 dana je na putu, a za to vreme imaš ispit. I tebi, s obzirom na svoju sprečenost, se pomeri ispit i radiš ga kad se vratiš kod profesora u kancelariji, recimo. U tom smislu, da. Ne, on je skrenuo pažnju da kao ne može faktički i jedno i drugo. Moraš negde kao malo da popustiš. To je ta protekcija o kojoj ja pričam. Znači, ali u principu ti moraš da budeš i određeni broj časova tamo i da pokažeš neko interesovanje da bi dobio tu protekciju, jer bilo je i profesora koji recimo nisu hteli da mene puste konkretno da idem na put, jer sam taj dan kad se putovalo morao da radim ispit
I ja sam morao da ostanem da odradim ispit, pa tek uveče da sednem na avion i da odem gde je ekipa putovala. Naknadno od ekipa. Tako je, zato što nemaš znači, izbora. Znači nisu baš svi dobre volje za... Pa kažem, opet imaš naravno profesora koji jednostavno kod njih, znači da li si neko sportista ili si običan student, nema apsolutno nikakve veze. I naravno ta sportska sekcija to mora da poštuje, jer nema nekog naročitog izbora. Zanimljivo. Sad ovako, ta tvoja diploma, koliko je tebi ona pomogla sad posle kad si završio karijeru, da li je to, pošto nekako ja trudim se da ajde ovim mlađim koji dolaze i koji se tu da se odluče da li će na kolež, da li će na školovanje ili će ovde da grade neku karijeru. Ja nekako imam neki utisak, ti si idealan sad da nam objasniš koliko je zapravo dobro ako ili nije izabrati koleđ ili ne zbog karijere posle karijere. Pa vidi ovako, u principu ja sam, moj major je u psihologije, minor je biznis. Taj biznis deo koji sam završio, on mi je značajan zbog stvari koje sad radim. Psihologija, u jednom trenutku sam razmišljao o tome da se bavim, da to proširim malo na sportsku psihologiju, pa da ostanem u sportu kroz to. Međutim, kod nas je to vrlo teško, jer ljudi često se poistovete psihijatra i psihologa. I kad odeš kod psihologa, ti kažu, a, on je lud. Što apsolutno nema veze. Tako da smo mi još uvijek daleko od toga, pa sam i to onako stavio po strance. Evo priča opet. Ja sam bio tamo ne pune 4 godine. I tačno taj jedan polovina semestra koliko mi je falilo, ja sam to završio kada sam završio karijeru. E tu apsolutno nikakve protekcije nisam imao u odnosu na druge studente, nego sam sve, čak što više, morao sam više da radim, zato što u tom periodu od 10, 11, 12 godine kad sam igrao, čitao sam samo knjige koje su mi interesovali, nisam učio. Da. E sad opet mora da se navikneš posle 10, 12 godina da se vratiš u klub. Da se vratiš u klub, što je bilo vrlo teško. Za neke naše uslove, ako čovjek hoće da ode tamo, igra košarku, završi koleđ, pa se vrati ovde, to nema puno smisla. Ali da ostaneš tamo i da dobiješ neki značajan posao, to i da živiš naravno od tog posla, to već ima smisla. Kažem opet, malo smo mi degradirali te američke diplome, misleći da ne valjaju ništa. Dok kad završiš koleđ, prestaneš da igraš i ostaneš tamo, to ima smisla. I naravno sa time možeš, za tom diplomom možeš da živiš vrlo lepo. Ima smisla. Vrlo lepo. Ono što, ja bih da skrenem pažnju, karijera kratko traje, mi smo već u 30. završili i onda ako nisi se, ajde kažeš s tom nekom diplomom, negde izabrao neki put što bi voleo da radiš, u velikom si problemu. Pa vidi, u principu ako si završio samo školu da bi je završio, onda nemaš na neki naročiti izbor. Ali ako si se opredelio za to da bi to radio posle koleđa, onda kažeš, ajde ima, mada opet, to iskustvo koje stekneš u poslu ti je osnov svega. Neke stvari koje naučiš kroz posao ne pišeš ni u jednoj knjizi. Jasno. Ja, faktički skoro sam i slušao jednog ovde privrednika naše koji kaže da džabe sve te diplome koje oni dobiju u školi ako nemaju oni radno iskustvo i ne znaju šta i kako treba da se radi, tako da... Pa to radno iskustvo, na kraju krajeva ja sam čak razmišljao da počnem da radim kao pripravnik u jednoj firmi da bi samo učio čoveka, znači na neplaćeno, da provedem samo godinu dana i pratim čoveka da bi naučio neke stvari. To sam uradio na jedan drugi način, ali to iskustvo je onako, to ne može da se plati i ne može da se nauči. Dobro je da ima ko da hoće da pristane na to da podeli. Moraš da vučeš ljude za rukav i da ih pitaš. Ne treba te bude sramota tvog neznanja.
trebaš da se posvetiš nečemu i da ideš i da pitaš, postavljaš pitanja i da juriš ljudi. Jer mi smo se onako poprilično pogospodili kroz karijeru, jer su nam svi titrali, da kažeš. Tako je. I svi su nam olakšali apsolutno sve od tih 10, 12, 15 koje mogu da igra duže. Ovo, da ti je sve bilo na zlatnom tanjiru. Kako si to završio, to, taj tanjer su ti izmakli i sad moraš da naučiš da živiš realan život. A sad, to neki se snađuju, neki se ne snađuju. Ko nema tog srama da ide i da pita i da pokaže svoje neznanje da bi naučio, on može da napravi ozbiljnu priču. Jesi posle koleđa imao želju za NBA draftom da ideš na draft? Ja sam čak i onako bio projektovan u nekoj drugoj rundi. Međutim, u tom draftu, ajde, ja sad ne mogu da sebi tražim neki izgovor u tome, pojavilo se mnogo tih mladih, ja sam već bio senior, znači 22 godine, pojavio se jedan Durant od 19, ne znam, Greg Oden 18, 17, neki klinci koji su onako talentovani i maltene 70% drafta su bile prve ili druge godine koleđa. E, onda su došli ovi bolji malo seniori i juniori i inostrani igrači i ja sam u tom trenutku, bez obzira što sam imao neke, ajde kažeš, garancije što oni kažu, nisam draftao. Ja sam to pokušao posle kroz letnju ligu, međutim to sam vidio da je to jedna lakrdija i da ta letnja liga ne služi ničemu, da ti ljudi, momci koji su draftovani, dođu, ispucaju svoje lopte, ovi ostali tu se tuku za njih i ta letnja liga prođe jako brzo i uglavnom ti poslovi koji su, da kažeš, za koje se borio, su već unapred namenjeni nekom drugom. Tako da posle toga više nisam ni neku pretranu želju imao da idem i da gubim celo leto, ne znam, spremaš se nešto, pošto bez obzira na sve ti moraš da se spremaš da juriš za njima. Da provedem celo leto da bi došao tamo i da bi mi rekli, dobro je bilo, ali evo ovaj dečko ima 20 godina i baš je dobar. Mnogo dobro skače. Dođi sledeće godine. Sledeća godina je tvoja, da. Tako da vrlo brzo sam se onako distancirao od toga i fokusirao se na evropsku košarku. Povratak u Evropu, sad me zanima samo, da li smatraš da si ti izgubio što se košarkaške karijere tiče tim odlaskom na koleđ ili ne? Ni u jednom trenutku to nisam ni pomislio. Iz razloga što druga opcija kad sam ja odlazio tamo nije bilo. Tako da više se ni ne okrećem za tim. Mojim povratkom u Evropu ja sam vrlo brzo pohvatao opet, kažem, sistem igre, malo je to opet drugačije, vraćaš se u nešto što je za nas prirodno, da brzo razmišljaš i kažem, taj prvi posao u Španiji, jako mi je bilo teško prvih 2-3 meseca, uopšte nisam maltene ni igrao. To privikavanje, da ti se faktički mora spustiš sa tog nekog nivoa na evropski da se navikneš sad. I opet dolaziš u ekipu koja je solidna i koja se bori za trofeje. I sad, koliko god ta godina bila teška, mi odlazimo sa Gironom na Final Eight u Torinu i ja eksplodiram, da kažeš, na tom turniru. Mi izgubimo u finalu Eurokupa od Juventuda te godine, ali ja odigram sjajan turnir i od tad je onako sve bilo mnogo, mnogo lakše. Tako da onda počinješ već te se svi sete i onda je to bilo mnogo lakše. Život u Španiji? Dobro, Španija ti pruža mnogo. Dobro, ti se vraćao i posle. Jesam. I lepog vremena i hrane, i istorije, i umetnost, i samo opet zavisi to šta želiš da konzumiraš. Faktički ti si, samo Sevilla nije na moru, od vas su bukvalno na... Pa Girona je, ajde kažeš, 20 minuta od mora, Menorca je na moru, ali Sevilla je, ajde kažeš, 40 minuta koliko ima do mora da se spustiš i nije ni to tako daleko.
Da, prelepi je ovaj, prelepi delovi Španije za život. Ajde kaže, ta Menorka je super. Menorka, Menorka je super do novembra meseca, posle od novembra tamo do marta, aprila je ovaj, onako. Čekaj, bolite, hala na Menorci, ja možda mi objasniš ono je fenomen hale i kako to funkcioniše zimi. Kontejner kad bura zaduva. Kad dune vetar, ovaj, treniraš u Dukserici. Pa dobro, oni su to nisu predvideli da greju ove zime misleći da je to ostrovo pa će biti toplo. Međutim, kada vetar, hladni vetar dune preko Balearskih ostrova, osetiš to u kostima do boga. Ja sam iznenadio se kad smo došli tamo i kao tu to je kao ajde trening utakmica ja ušao ako gledam kao bukvalno da smo ušli u stovarište neko onako sklepano nešto sa strane jedna... i pri tome kad i kogod uđe u halu kad zatvori vrata cela hala se trese ono odvanje onaj lim i sve pa povuče promaju onda malo pa se čuje sve šušti onako ali to je samo do marta posle toga možeš da posle možeš i u dresu da treniraš nije teško. A to je već mislim, kraj. Dobro, to je situacija i u Sevilji, isto hladna dvorana, ne griju se zimi. Ja mislim da je Sevilja najhladnija dvorana u celoj ligi. Pa vrlo moguće. Jedino se tamo ono Galicije, one gore severno se dvorane greju, ovo ostalo dobro, sve su mere štednje. Dobro, tamo je da hladnije, pa oni vode računa. Kao da su predvideli da će biti nestašica energenata, pa su prištedili. Videli su u... malo duže u napred. Da, ali ne, oni što s toga, da, te hale su stvarno u Španiji. Ko nije imao priliku da se upoznaš. Sve je to u redu, to je, mislim. Ali opet, to zanemariš onim da ti, kakva god ta liga bila, velika razlika u klubovima, opet je najbolja u Evropi iz razloga što, ajde opet, malo se dotaknem toga, Sevilla u tom trenutku ne igrala evropsko takmičenje i sad dolazi Real Madrid koji je, ne znam, igrao u Moskvi, ono, četiri produžetka, dolaze mrtvi, a ti se 7 dana spremaš samo za njih. Pa normalno će to biti blizu utakmice, ali ja znam šta je u tom trenutku Lavrinović ručao svaki dan i kako trči na zagrevanju, a kako prvo, drugo i treće četvrtine. Tako da, dobro, to je onako. Dobro, nije jednostavno za igranje, opet ne, svi kažu, ba ja potišao pa ne igra, pa ne igra iz razloga što je to teško adaptirati se na da, to. Da, ne, nezgodno je liga totalno, igre. Pogotovo oni termini u pola jedan. To je posebna stvar navike da ti moraš da ustaneš rano. Ne, bukvalno mi stojimo da buđenje u 8, doručak je u pola 9, u pola 10 je sastanak. I ideš na utakmicu to... Krmeljev, ne znaš gde se nalaziš. Ali dobro, to je već u decembru si se navikao. Vidi, ali dobra stvar, kad završiš tu utakmicu u pola jedan, izađeš napolje ono... Postoji jedna dobra stvar da završiš tu utakmicu u nedelju i tek u ponedeljak večer ti je trening sledeći. E, to je ono što je pozitivno. Vidi, mi smo imali gore u Bilbao, završimo u nedelju utakmicu i slobodni smo do utorka veče. E onda to je gušt. U svakom slučaju da ta liga teška jeste, treba se navići, zemlja ko zemlja ti pruža puno. Ja sam recimo eto kad si uzeo primer Menorke, završi se utakmica, ja sednem u avion i odem u Madrid ili Barcelonu, provedem tih dva dana i vratim se malte ne pre trening i koliko god mi to teško bilo, to hladno vreme, ta dva dana imam vreme za sebe. Čekaj, reci mi sad kad spominješ, se desilo nekad da se pogorša vreme pa ne možeš da se vratiš? U smislu da ne može avion da sleti? Tako je. Ne, nikad to nije bilo. Iako kažu za taj aerodrom da onako je komplikovan za sletanje, ali nikad nismo imao tu nesreću da ne mogu da se vratim, pa da moram da platim večeru. Znam par njih koji su tako slavni dani, avion zapali za Barcelonu i posle pa se vrati u četvrtak. Pa ne može da sleti i onda je haos. Nisam imao tu nesreću da propustim treninge. A Grčka? Isto kao i Španija, to je onako, čak je mentalitet malo bliži nama, pa onda, a onda s druge strane imao sam
četiri Balkanca. To je jedna Balkanca. Specifična ovaj, situacija u toj ekipi tada i trener i... Trener bio Ilija Zuros, koji je onako probalkanski trener. Ček, za nije Trifa bio trener? On je bio u Panioniosu. A u Panioniosu, okej. Okay. Oni Cvele su bili u Panioniosu, a ja sam bio sa Ilijom Zurosom, Đurom Ostojićem, Vladom Petrovićem, Stevom Načfijom, Juricom Golemcem. E, ja mislim da je to to. Mislim, onako jedna poprilično balkanska ekipa i tako smo igrali. I to je isto bila jedna, kažemo, ova dobra godina koja mi izbacila još dalje. Posle toga? Posle toga je bio CSKA pa Sevilla. Da, imali CSKA sad, molite, reci mi, to je onako, ajde kažemo... Pa i da, to je reprezentativni onako nešto što je otprilike ono kao vrh brega košarkaškog. Možda ja u tom trenutku još uvek nespreman za takav jedan korak, ali tu priliku ne možeš da propustiš. Kako deluje ta organizacija? Ajde, pričamo sad CSKA. Pa vidite kako deluje ta organizacija. Ti, ono što je pozitivno kod njih, imaš te, to, ajde kažeš, ta prevozna sredstva. Kao prvo, kroz Moskvu je to teško kretati se ovo. Sad i danas krenemo na aerodromu Vnukovo i za 4 sata stignemo tamo. A u stvari to je koliko udaljeno? Pa 60 km jeste, ali mislim, ono, autoputem koji upadneš u gužvu i stojiš. A onda s druge strane pozitivna stvar je, sedneš u avion i odvezu te tamo, završiš utakmicu i vratite za Moskvu. Da, oni su prvi imali taj svoj privatni avion. Te privatne avione i što se toga tiče, to im je to olakšano bilo. Isto mora se nositi s pritiskom tamo kao i što sam na početku rekao Zvezda i Partizana, jer poraz nije opcija. Da. Hajde, ove druge stvari su kao i svim drugim ekipama, već je to neko poslago koji ima iskustva u nekim drugim boljim evropskim ekipama. Pa onda su oni to, njih vrlo, vrlo lako naučiš tamo šta da ti samo radiš to i on samo to i radi, ne iskače iz svoje delatnosti neke. Uvek ti je, ne znam, ono, spreman ti je dres ispeglan, oprano ti je sve složeno, to se čisti i dezinfikuje kad izađu svi, tako da neki red ima, ono, ne razmišljaš da li ti je legla plata ili nije, da se samo svađaš nešto. Da, kod njih pare nisu problem. Kod njih to nije bilo tema. U principu sve druge stvari su koje nekom drugom klubu, samo što igraš pored Šiška Uskasa koji nema manu, a ne pored nekoga koga ti moraš da praviš igrača. Jasno, mnogo je lakše igrati pored boljih igrača nego... Pa, mislim, to je... ko je igrao košarku zna. Tako da, u principu, kažem, jedno dobro iskustvo, ali moja jedna nespremnost da u tom trenutku budem na pravom nivou. Posle toga opet povratak u Španiju. To je ta Sevilla, ali tako, bila pa... Sevilla, pa Menorka i onda odlazak na 2 godine moj u Donjeck, u Ukrajinu. Kako je to izgledalo tad u tom momentu, s obzirom na ovu sadašnju situaciju? Ja sam se zaljubio bio i u tu zemlju i u taj grad. To je, aj sad da dam jedan primjer samo. Najbolji obrok u restoranu sam pojao u Donjecku. Možda čak i u najlepšem restoranu u kom sam bio. Od svih gde si proputao? Gde sam proputao, znači. Hoću ti kažem da ima tu i ono, to je kod njih u zemlji onako vrlo transparentno ultra bogati i ultra siromašni. I to vidiš svaki dan. I imaš taj, kažem, sjaj i očaj gde imaš jedan deo vrhunski autoput i to brzo prevezeš i onda ideš po putevima koji su otprilike kao da je ratno stanje počelo pre 20 godina i da je to ostalo tako. Rupe od mina i... Ja sam se, kako se iznenadio, Rusija i neka utakmica, ne znam gde smo bili, Perm ili tako nešto. Znači, glavna ulica, to je sve, full, trotoar, asfalt, sve. Ravno. Skreneš prvo desno, pa neš bio u blatu, to nema, to je... Ja nisam, kako, ono... Tako je, kažem... Pojam za mene Rusija, kao to je nešto veliko... Od sjaja do očaja, kažem, ono, u stanju su i da spavaš u najboljem hotelu
ovaj, u Donjecku, koji je na nivou, ne znam, ovih rezorta u Turskoj ili u Las Vegasu, i onda odeš recimo u Mikolajev i spavaš na, maltene, na dasci. Otprilike na kojoj ima čaršav. Eto, otprilike to je ta, taj disbalans. I oni tako... To je normalno. To je normalna kao... neka stvar. Pa kao šta, kao sopra, pa što ravno daska, šta, kakve veze ima to. Ravno onda, je dobro za, za leđe. Ravno je dobro za leđe, tako je. Ovi, tako da oni ono, ovi, videli su i jedno i drugo i niš, njima to nije, nije strano. To je njima sve, sve okej. Okay. Kažem, ja sam se navikao, meni je to bilo lepo. Ovi, oni su onako bili, kažem, dobri i drugari i saigrači te dve godine. Ovi, su mi onako ostale, ovi, iskreno da budem, najviše patim za tim godinama, ako kažem, ovi, šta, šta bi volao da ponovim, to su te godine iz Ukrajine i Donjecka. Donjecka. E, si imao ta, e, tamo si imao isto naše neke saigrače? A, pa da, tamo sam, ovi, u obe godine sam igrao sa našima, prve godine trener je bio Sale Obradović, a, sle, a igrao je Vula Avdalović. A sledeće godine sam igrao sa Vojdanom Stojanovskim. Da. Kako je izgledalo sa Saletom? Kako izgleda pa Sale, zapravo? Ovaj... Sale je kao prvo jedan sjajan tip, on je pravi drug, kao prvo, jer mi nikad nismo sarađivali kao igrač i trener, nego smo se znali kao, bili smo drugari. I onda sam ja to ovako hteo probao malo i na terenu, ovaj, da, da nastavim sa njim, međutim on to, ovaj, nije dozvolio i on je sasvim drugačija osoba na terenu, odnosno ono van terena. Van terena sa njim sve je dozvoljeno, nema granice, ali isto tako i na terenu granice samo on postavlja. Tako da ovaj, sa njim onako ako daješ sve od sebe, ako da pružiš svoj maksimum, ok si, a čim onog momenta kada vidi da si smanjio gas jedno 5%, budi siguran da će ti to reći i da će da te juri po terenu dok to ne ispraviš. Nema ovaj, ne, nešto da... da, da... Na, nema apsolutno niko protekciju. Sa, a mislim, reći će ti u lice, nema kod njega nema, neko okoliša, ne, on, nešto. On je da... tu vrlo direktan. Znači, znaš da ti ne radi iza leđa nikad, nego je vrlo direktan i ono, napada u glavu, direktno. Pa ti sad kako ti pa odgovara? Pa ti kako ti odgovara, naravno. Mislim, svako ima svoj neki argument da kaže zašto sam ovo uradio, ali on će ti onako postarati se da, da ti kaže ponekad i na ovaj, čudan način. Koji će samo tebi biti jasno. Svima bude jasno, da, ali niko nije posle ovaj, želeo da ga dovede do toga. Ja smo prisustvovali ovako da, komičnim situacijama. Dobro, bilo je on i moje gore. Ja mislim, gde beš u Nemačkoj, jer je bio isto ovaj, neki time out kad je bilo za, za gušu hvatanje. Pa, da, to je onako, mislim da su to ovaj, da, da je onako malo iskočio iz ovaj, van neke svoje uloge, pa onda se to ovaj, izdešavalo tako, pa su onda ljudi to onako digli još na veći nivo, čim je to izašlo ono viralno na, po našim portalima, ali ovaj, Saša je neko ko daje maksimum svakog momenta kad je na terenu i kad se bavi košarkom van terena. Znam da je on čovjek imao u svom stanu svoju sobu radnu gde samo on to piše, zapisuje akcije, gleda kasete, skautira, kažem, čovjek koji je ultra posvećen. Da, on je 100% u košarci. Da, da. To kod njega mora da se ceni, zato što ovaj, nemaš puno takvih tipova koji su spremni da onako stave sve sa strane, sad ću ja, ono, pošto on je, mislim, on je dosta postigao sve što je mogao postigne i kao igrač. Da, da, da. Pa to je onako stavio sa strane, kao sad ću vam pokažem kako se to radi kao trener. I stvarno čovjek je postigao sve, sve što je sebi zacrtao. A reci mi, predsednik kluba Donjecka u tom momentu, kako to izgledalo? Pa ne, nije to, to je jedan kulturan gospodin, da kažem. Nije to sad neki ovaj, ruski oligarh pa da vadi ono da te časti sa $100, mislim, to je
ako si na to mislio. Ne, zbog druga godina on faktički nije ni bio tu, je li tako? On je bio... Jeste, van... da, on je čovjek imao neki problem, pretpostavljam politički, da je on morao malo da se distancira i on čovjek je otišao je u Monako ovde da je i sad. Da, on je faktički tada i kupio Monako, ali tako je to? I on ih je doveo iz neke treće lige u prvu ligu, evo sad ove godine Euroliga, uspešno, mislim, čovek koji voli to i dao je čovek brdo svojih novaca da uspe i u tome. On je čovek uspešan u svom biznisu, on poželeo i ovo da se igra malo i ajde kažemo, uspe u tome. Ne, ja sam... Ako se meri uspeh ovime, mislim, ne. Da, jednom prilikom je bilo pre par godina kad si mi pričao da su nešto ste izgubili i on je sazvao sastanak preko Skype-a. Pa da, mislim, on je čovjek imao više energije nego mi u tom trenutku, jer tad je već počelo ovo igranje sezone na 80 utakmica, da više jednostavno igrači nisu mogli da to izdrže. I onda ti je u jednom trenutku bio si onako ravnodušan prema pobedi i prema porazu. I on čovjek onako na Skype ono, iskače iz svoje stolice da nama ono dokuči koliko nam je stalo i koliko smo svi mi kao super igrači, kao što ne igrate ljudi. I mislim, a nije bio na način ono kao aj dobro sad svima otkazi, više ne igrate za ovu ekipu, nego onako ajte malo ono probudite se. Vaš je motivacija, mislim čovjek pretpostavljam vodi ono velike kompanije i sad on ima 30.000, ne znam, svojih zaposlenih i mi smo jedni od njih i sad ajde ovima u kancelariji objašnjava kroz brojeve. Moraš da popraviš to, ovo ti je način i evo ti, a sad kako nama da objasni? Pa čekaj, daj, kao ti si davo, kao ono, malo šta ti je sad, čoveče, ne možeš ništa, nemaš pojma, kao, znaš, ajde malo ono tvoje. I, kažem, imao je neku energiju i stvarno voleo to. I ono što je dobio jednu jedinu satisfakciju od nas je da smo osvojili tu jednu titulu i on je čovjek kao da je osvojio Ligu šampiona u tom trenutku. Na njegovu nesreću nije mogao da bude sa nama. Nije mogao da prisustvuje tome, da. Nije mogao da prisustvuje tome, da podeli svoju radost, ali opet smo se sutrada našli i on čovjek skače od sreće zato što je on je pre toga recimo 5-6-7 godina već investirao, sastavljao različite ekipe, Vara Liga tamo, dovodili različite Amerikance koji će kao da mu osvoje titulu, dok se nije poklopilo i ova ekipa to uradila. Bravo, pa ti si bio deo toga i lepa jest, priča. Zato mislim, kažem, te dve godine onako vučem je lepe uspome. Fantastično. Zvezda, se dotaknemo i nje. Pa da, u tom trenutku Zvezda počinje da igra Euroligu, postoji interesovanje, moje malo interesovanje je da se vratim kući. Onako, to govorimo se kako to treba da izgleda. Nažalost, sad da budem iskren ja, već te sezone u Zvezdi meni zdravlje, da kažeš, počinje da popušta. I više ne mogu da budem i da radim one stvari koje sam nekad mogao. I to je bilo više evidentno iz razloga što jednostavno vidiš da čovek ne mogu da vežem, ne znam, dve dobre utakmice, pa treća ne mogu da se zagrejem, a ne da igram. Da u jednom trenutku više onda mora praviš pauze, pa da, onako na kašičicu i onako, za mene u jednom trenutku postala agonija jer sam više vremena provodio po lekarima i po terapeutima da se osposobim da kad je najbitnije da probam da igram, međutim jednostavno to ne ide baš tako. Tako da već u Zvezdi to počinje onako da ja počinjem već da kaskam i počinjem da spuštam nivo igre da bi mogao još malo da uživam ajde kažemo kao na početku u velikoj ljubavi. Da. Nažalost, svi smo se susretali sa tim problemima povreda, tako da je bukvalno povrede ti diktiraju. Najbitnije je da postaneš svestan toga da ok, bliži mi se kraj, ajde još malo da izdržim, da zadovoljim sebe, ne bih želeo da to da kažem sebi, mogu si još. A sad ovako, jesi u tom momentu
zbog povreda počeo da razmišljaš o kraju karijere ili si onako, kad se zapravo desilo to da počinješ da razmišljaš kad treba da prestaneš? Ja sam dobio čerkicu 2015. godine, znači godinu dana kasnije. Prvo dete i te prve godine sam ja igrao u Izraelu njene i to mi se poklopilo onako, ajde odvodim bebu da je lepo vreme, da uživam. Sledeće godine odlazim u Belgiju, ajde kažem još malo, opet spuštaš neki nivo, nema jurnjave, odeš na utakmicu, vratiš se kući, treniraš jednom dnevno dva sata, imaš slobodne dane, tu ti je Nemačka, tu ti je Pariz, to možda putuješ malo. Ali se dešava to, koliko god je to nizak nivo, da ja završim trening, ja dođem kući, ja moram sat vremena da odmorim pre nego što počne se poigram s detetom. E onda si shvatio da je to veća dara nego mera. I onda jednostavno moraš da to odbaciš, jer je to neminovnost. Ako hoćeš da uživaš u životu, mislim, ja sad ne znam šta je moglo da se desi da sam igrao još godinu ili dve dana, na što bi ličio. Da, ovako sam može, apsolutno funkcionalan. Može dođe do većih oštećenja. Da, većih oštećenja i da napravim sebi još veći problem. Kažem, to me onako osvestilo, rekao, vidi, ovo je što se mene tiče, dosta je bilo i onda se povučeš, kažem, onda počeo razmišljaš o drugim stvarima. E, sad mi zanima, kad si počeo da razmišljaš o tim stvarima za posle karijere i si imao neki plan kako bi to izgledalo? Ono što je bilo osnovno je da završim školu. To mi je bio prvi cilj. I te prve godine, sećam se, ja sad moram i sebe malo da pohvalim, dobijem drugo dete, dobijem sina i sećam se na laptopu učim i držim bebu, dok se žena sa ćerkicom. Tako da, kažem, moram sebe malo da podignem ovako, da sam bio ono, znam i da vozim i da slušam radio. Počinješ da kažem ti da, kroz tu školu, ajde malo se usmeravaš. Ja sam uvek hteo da razvijem neki svoj posao, opet kažem, to je sad na kraju krajeva došlo do toga da razvijaš posao, investiraš, pa vidjet ćemo šta će da bude od toga. Za sad sam zadovoljan, ali kažem, kroz tu školu je počelo i to da se budi u meni. Ajde, posle karijere ti si morao da se posvetiš, da kažem, i da bi, kako ti kažeš, investirao, ti si morao da imaš neko znanje za to, da. Jesi to kroz školu? Kad ulaziš u nešto, ti mora znaš sve, naučiš sve o tome. Jesi to kroz školu stekao? Pa ne, to sam stekao kroz ovo što sam malo pre pričao, da upoznaš nekoga i onda ideš i vučeš ga za rukav i pitaš ga sve što te interesuje. Znači, pa onda dođeš kući, faktički imao si mentora? Pa da kažeš. I više njih, ne, nije to samo jedan čovjek, niko ne zna sve o svemu. Nego, kažem, nisam imao problem da idem i da pitam i da razgovaram s ljudima, da vidim njihovo iskustvo. Jer, kažem, opet, mi smo svi tu ove male bebe kad završimo karijer. To je to. Vratiš se negde, resetuješ se. Vratiš se u osnovnu školu. Da ne znaš gde si, ne znaš, ako nemaš neki plan, ako nešto nisi se pripremio, ne znaš gde biješ. A ego ti baš to i ne govori tako. Ego ti govori da ti sve znaš i da ti trebaš to da uradiš, jer ćeš ti to da budeš, ne znam, vrlo uspešan u tome. U stvari, to je onako mač sa dve oštrice. Bravo. To je onaj moment, zašto bi ja njega pitao? Ipak sam ja taj, ja sam igrao sam šta da kažem već. Opet to nas ovako tetošili, titrali nam kroz karijere, da pita mene ja moj komšija, kao pa dobro kako sad, reko sad učim gde da odem da platim račune. Jel, apsolutno nisi imao nikakvu odgovornost. Ti dođeš u klub, sačeka te auto, sačeka te stan, pokažu ti gde ti je dvorana, kažu ti kad treba budeš na trening, ujutru, uveče, često znaju da ti organizuju i nekoga ko će da ti kuva kući ili nađu neki restoran gde možeš da jedeš i ti apsolutno ne razmišljaš ni o čemu osim o svom poslu. Kada to završiš, vrlo često si nesposoban za bilo šta. Sticajem okolnosti, poznajem neke koji bukvalno nisu znali kako se računi plaćaju i uzao sam banalan primjer, ali, ne, ali ovo je, to je nažalost bukvalno, istina bukvalno tačna, istinita priča da čovjek
Kao je, vidi, ovo... Gde da ideš, šta da radim šta s ovim? Šta sad? šta da radim s ovim? Jer dok je igrao, nije ni bilo ga briga, svi su stanovi plaćeni, sve je plaćeno, njegove dođe, uđe u stan, prespava, izađe, ide dalje i... Kažem, to je, sad opet vraćam se na Ameriku, gde je mene malo to pripremilo, jer sam ja nisam bio u internatu sa drugim studentima, nego da bi mi ljudi olakšali malo, da imam nekoga ko će da mi pomogne malo i za jezik i za prevoz i za sve ostalo. Našao sam i cimera s kojim sam stvarno onako stvorio jednu konekciju dobru i da mi je puno pomogao. Naš čovek ili... Ne, Amerikanac. Naše ljude sam tek kasnije upoznao i stvarno i ta prijateljstva su mi ono za ceo život. Nažalost, opet nas je život razdvojio, ali u kontaktu smo. Hoću da kažem, to je prvi put da završi se mesec, počinje sledeće, stižu računi. I sad mi cimeri delimo. To je, ne znam, $120 i ja sad prvi mesec došao, dobio ček za od univerziteta i ja potrošio ceo ček u 10 dana. Nemam za rentu, nemam za račune, nemam ništa, znači. Rekao, vidi, ja nisam baš mislio da ovo ovako ide, ja moram da se izvinim, rekao, sledeći mesec ću da nadoknadim sve i to mi je, kažem, prvo iskustvo vezano za Ameriku u smislu toga, druže, mora plaćaš račune, znaš, da, imaš tamo, svoju obavezu, jer tamo si je... U Americi obaveza ti je da platiš porez i kako se zove račune i miran si, niko te ne dira. Pa, otprilike da kažeš tako. Da, plati porez, to je ti osnova svega, da, i zdravstveno osiguranje, i gledaj da se ne razboliš. Eto, ako se razboliš, onda je ozbiljno. I da se ne razvedeš. ima i toga. Samo da se vratimo, kad si imao najteži moment u karijeri? Da je ono baš bilo, vidi, da ide sve u... Pa, znaš šta, nisam, verovatno su te povrede najteži moment, ti naučiš da živiš sa pobedom i porazom. Da, to je neka pritisak koji... To ti postane nekako normalno, gubila pa se ideš, finala, da. Pobeđivala se finala, znaš, kaže, puno radosti, puno i tuge, ali verovatno su te povrede koje sam imao onako... Ajde da kažeš i omele možda da imam i bolju karijeru nego što sam imao. Eto, to je nešto onako za čim želim, ali to je neke stvari koje ne možeš da kontrolišeš. Jasno. Sad ovako, sve si to prošao, koleđ, za mene je ozbiljna evropska karijera. Da daješ neki savjet mladima koji sad su tu, ajde kažemo 18 godina, gde su ono na prekretnici, gde će, šta će? Pa, apropo Amerike, ako žele da odu, moj uvek je savjet da se posavetuju sa nekim ko je bio. I sad nije isto da ti odeš kao neki igrač koji igra na jedan način i odeš na neki univerzitet koji forsira, ne znam, ti si visoki igrač i odeš na univerzitet koji kroz istoriju forsira bekove. To onda nema puno smisla. Nema smisla, da. Ali negde gde se radi, recimo je sad Arizona je postala jedan koleđ, bez obzira što sam ja bio tamo i ne znam, i Dule Ristić i još neki evropljani, Markanen iz Chicago, Denser iz Clevelanda, dakle. Da, Chicago je draftao, ali tako bilo. Tako je. Gde oni povlače puno igrača iz Evrope. I rade sa njime. Znači oni su pronašli taj model? Pa taj trener sa Gonzagi, Gonzaga je onako intenzivno to radila, on je sad došao u Arizonu i nastavio taj trend da povlači evropski igrače i ove godine je imao recimo 38 pobjeda i 4-5 poraza recimo i došao je do Elite 8. Znači, on onako zna šta radi. Ono što je jako bitno isto kada odeš tamo, ono što sam rekao i za sebe, neće niko da te tera, sve moraš sam. Da se nateraš i da odeš i da u teretanu i da vežbaš individualno i da šutiraš, pored ovoga što imaš obavezni trening. Da, znači faktički ako nemate radne navike... Ako nemaš radne navike, to je mnogo teško. Ne kreći preko bare. Pa, pojedu to ovi Amerikanci.
ali tamnoputi, oni te uvatite u neku svoju onako način funkcionisa, upakujete i ti tu nemaš nešto puno šansa. A kroz rad onako ipak možeš da isplivaš malo. Kažem, ja nisam sad neka atleta naročito, ali sam naučio to tamo da plivam malo, da se poguram jače, i to je bilo onako uspešno. Pa da, ti sve te tvoje, da kažemo, mane moraš nadoknadiš nekim većim radom od svih njih da bi to... Koje, znači da razvijaš neke druge stvari i da se svoje vrline dovedeš onako na neku poziciju, će ona biti prioritet. Pa dobro, na njima je onda da biraju. Kažem, da jako je bitno, ono što je jedna pozitivna stvar je da ti uporedo sa košarkom završava školu. A ne ide košarka, taj papir tamo je dalje znači. Znači da sebi stvaraš neku novu budućnost, i ako to ne bude kroz košarku, da može se zaposliš, da živiš od nečega. Sve, tu sad dolazi uticaj roditelja i okoline i menadžera koji imaju, to je sad... Aj sad opet, to su sad dolaze do mene različite priče. I sad, uticaj roditelja, svako misli da je njegovo dete najbolje na svetu. E sad, u realnosti je to malo drugačije. Malo više. I sad i svi bi mi volili da nam deca tu budu i da ih gledaš kako odrastaju i kako igraju i košarku, ali nekad je vreme da ih pustiš da idu sami. Da se sami snađu. Tako je. Faktički oni trebali bi već da biraju svoj put, da znaju šta mislim žele. Mislim da je najbolje da tu odluku donesu sami, da sagledaju sve pozitivne stvari i sve negativne stvari i da naprave sami svoju odluku i da nikad ne krive roditelja koji je donao tu odluku umjesto njih. Oni treba da donesu odluku, ali roditelji su treba da ih podrže u tome. Podrška i donošenje odluke su dve različite stvari. Ako već izaberu šta će raditi, moraju da se... Kažem, ja sam siguran da ni mojim roditeljima nije bilo lako da me sa 18 godina puste da odem na drugi kraj sveta i da tamo nešto stvaram svoju pravim svoju karijeru. Da, a i sad kad si to spomenuo, u tom momentu, koja je komunikacija? Kako si komunicirao s njima? Nije bilo Skype-a, smart telefon je već to došao 10 godina kasnije. Kad je bio onaj, kako se bila, Face, ne, kako je bilo, oni su imali neki Facebook pre Facebooka. MySpace, da. Ali to je ovo, ono, komunikacija kao... Da, ovdje je bio dial-up, kakav crnim... Kako, pa mislim, onda dođeš u vremensku razliku, pa to tamo 9 sati, odnosno na ovo, pa dok se ti ukopčeš sa njima, ajde oni zovnu, pa meni zvoni telefon, ono, noću, ne javlja se niko, pa onda sutradan, aj ponovo da probamo. Mislim, sad je to mnogo lakše, ono, tad je nekad je to bilo baš teško iskomunicirati. Pa onda pošalješ nešto, pa to dok stigne tamo, i haj... To je, treba putovati. Jesi bio u pošti, kao? Jesi proveravao u pošti, da. Ali, mislim, kažem, ja sam se u to vreme radovao tim malim stvarima. Uopšte nije bilo stvar novca, uspeha, nego tim malim stvarima, kažem. Opet, ono, svaki dan za pomalo, da budeš bolji u čemu god, pa si ono zadovoljan. I kažem, ja kad sam se vratio, ovo što nisam tugovao za tim, nego kao, ovo je sledeći korak života, idemo dalje. Znaš, hvala im puno i nastavljam dalje svoj život. Ono, to je, znaš, nisam se, ja mislim da sam se možda jedan put samo vratio tamo na univerzitet. Nažalost, posle se taj trener koji je Lute Olson, koji je legenda, on se čovjek i razboleo i onda i ta komunikacija sa njim nije bila moguća. I onda ja nisam jednostavno našao svrhu ošte da se vraćam tamo i... Ali, kažem, ta diploma i taj dres onako stoji na jednom specijalnom mjestu u mojoj sobi trofeja. Dobro, sigurno promenilo je dosta tebe kao čoveka, oblikovala te Amerika. Pa, malo sam izašao iz stereotipa. Sigurno. Ovako sad, ajde kažemo, kad bi imao neku... šansu da se vratiš negde, da li bi menio nešto u svojoj karijeri? Ne.
mislim da sam sve ovaj, što sam mogao da uradim, uradio. Da bude to kako treba. Mislim da, pravo ti kažem, nije to o tome, ajde kažem, nisam ni razmišljao, ali ono što je sad, evo, kako, ono o čemu razmišljam, sve je išlo onako kako sam i hteo i trebao da uradim. Sve na mesto. Pa da, kažem, opet ovaj, ja, jedino što je ono kratko trajalo. Da je moglo da potraje još neku godinu, to bi bilo ovaj, super, ali kažem, opet stvar je da se mora da presečem ili. Jasno. Sticajem okolnosti, ovaj, povrede utiču kratke karijeru. Pa dobro, vidi, ja sam završio, to je bila 33. godina, imaš ti Uroša Tripkovića koji je završio sa, ne znam, mislim da je 29-28 godina. Da. Koji je isto prošao kroz pakao povrede i jednostavno kažeš, ovo ima prevelik uticaj na moj privatan život. I nema više potrebe da ja sad, ne znam, opet da se operišem, da ovaj, prolazim rehabilitaciju 6, 7, 8 meseci, pa da se opet razočaram, ovaj, da li će opet da boli, jer to jednostavno tako je. Sport je takav da jednostavno uzima danak i na to moramo budemo spremni. Sport je, ovaj, trebao bi da bude zdrava stvar, ali... Rekla ti mi, sport je zdrava stvar, ovaj, profesionalni sport... Zna da boli. Zna da zaboli, da. Baš tako. Ivane, hvala ti što si bio moj gost. Želim ti svu sreću u daljoj karijeri. Hvala tebi što si me pozvao. Drago mi je bilo da sam bio deo ovog podcasta. Pa ćemo neko u nekom... Za... Pa ćemo da napravimo neki guloš u lovu. Viš, to nisam nikad ovaj. To nisam lovački. Faktički, nisi o tome razmišljao. Pazi, ovo, probao sam jednom divljač. To je dole negde u Rakovici, neki restoran. Išao sam tamo, da, par puta, onako, jedno mi se desilo da je top, drugi put već je bilo wow. Četvrti dan. Četvrti dan spremljen. Treći put nisam išao tako, ali vidim. Pristajem, rado ću se odazvati tvom pozivu na guleš. U lov neću, to mi nekako onako nisam baš da ovaj... Pa zato i kažem, mora da budeš rođen. Nisam adekvatan za šumu, za te terene. Da, i odskačeš. Da ne bi mene neko ustrelio bolje, ovaj, ja ću tu pored gulaša. Ti budi pored šporeta. Pored šporeta i ovaj, nemaš brige, brinuću rakiju, pivo, šta već bude bilo. Ima i jedno i drugo. Eto. To je standardna moje, oprema, jel? To je moj deo posla. Hvala ti još jednom. Hvala i vama, dragi gledalci, na praćenju. Zapratite kanal. Sredeće srede se vidimo opet.